stoji priča u knjizi otići ili ostati. O ljudima koji imaju dilemu da li da ostanu tu gde jesu, u tom gradu, u toj zemlji, ili da odu negde drugo, da traže tamo svoju sreću. Verujem, mnogi ljudi veruju, da postoji idealno mesto na ovom svetu za svakoga. Gde on kada se pojavi, sve se prilike otvore. Ljudi su prijemčljivi, dostupni. Njemu sve ide od ruke. Iako nije toliko lako, sve mu se otvara. Pravo mesto na svetu za nekoga. Da li otići na to pravo mesto? Kao pobednik ili kao gubitnik? Možda nije prava reč gubitnik. Ali kao pobednik ili kao neko ko je pobegao? Rekao mi jednom predsednik mog kluba, sa ljudima koji imaju izbor, budi oprezan i budi prema njima jako dobar. Oni su tu pored tebe zato što su tako izabrali. Hoću da pobegnem iz ove zemlje, nije mi dobro. Samo. Da li možda središ odnose sa ljudima u tvojoj zemlji? Odnose na tvom poslu u tvojoj zemlji. Ja, tamo atmosfera toksična. Super. Sutra idi na taj posao. Budi najprijatniji. Pitaj ljude kako su. Šta ima novo? Jeste dobro? Ajmo da uradimo nešto za ovu firmu danas. Ajmo da radimo bolje. Ajmo da radimo aktivnije. Budi na tom poslu prisutan kao da je tvoje nešto. Budi kreativan, razvijaj, davaj ideje, odrađuj svoje stvari. S ljudima komuniciraj. Budi neko drugi. To nisi ti bio pre. Ja tako? Tako, nisam bio taj. Možeš taj da postaneš. Ali ja planiram da idem. Čekaj. Otićeš, ima vremena. Kad ti je plan da odeš? Samo da se stvore uslovi. Dok čekaš uslove, popravi odnose sa svim ljudima na tvom poslu. Popravi odnose u tvojoj vezi, ako je to moguće popraviti. Popravi svoje navike životne. Treniraj, zdravije se hrani. Nešto uradi, čoveče. Onda gubiš svoje vreme i svoje životne gluposti. Kad dođe vreme i kad to sve, kad na takav način pristupiš svom životu, detaljno i precizno, možda čak i ne poželiš da odeš. I ako odeš na to drugo mesto, tamo si jer si imao izbora. Ako pobegneš i svima si rekao u svojoj okolini, idem tamo, to je pravo mesto za mene. Osećam, bit će mi tamo super. Šta ako pogrešiš? I onda moraš se vratiš da kažeš svim tim ljudima koji si ubedio, prijateljima, poznanicima, rođacima, roditeljima, da kažeš, ipak sam pogrešio, vraćam se. Šta si pokazao sebi? Ovdje si izgubio sve, otišao tamo, izgubio sve, došao polo nazad, nisi uspeo nigde. Šta sad? Ajmo dalje, ajmo sljedeći korak. Šta je bolje? Otići ili ostati? Na kraju. Da li je bolje srediti svoje životne okolnosti i otići na drugo mesto? Bolje, sa boljim veštinama na kraju krajeva. Ili je bolje otići odmah i početi iz početka? Ne postoji pravi odgovor. Može dobro i pobeći u samom startu i pronaći za sebe pravo mesto. Ima nešto specijalno kod ljudi koji pobegnu. Oni se tako lako ne vraćaju. Oni tamo odu i onda sami sebi kažu nakon nekog vremena da sam ovo sve radio tamo u kući, sve bi drugačije bilo. Mnogi to kažu. Da sam se ovoliko trudio u kući, da sam to radio sve, drugačije bi stvari bilo.